Ove današnje magnete postavit ću ispod krompira, zato što sada sadim krompir. Dakle, imat ćemo različite biljke, imat ćemo biljke koje nemaju magnet, imat ćemo različite biljke koje imaju različite polove, po jedno dve, tri biljke barem, i to će biti zaista nepobitni dokaz da li ovo funkcioniše ili ne. Ono što bi na početku već trebali da uradite, to je da kada poručujete neodimske magnete, razmislite o tome da im naglasite da vam ispišu gde je severni pol, a gde je južni pol magneta. Ukoliko ste pak to zaboravili ili vam nisu napisali, najlakši način kako da shvatite koji je koji magnetni pol, kompas. Shodno tome gde pokazuje sever i jug, pomerate magnet. Vidite, on će uglavnom ostati ka severu, što znači severni pol kada bi obrnuo, onda bi jug krenuo ka njemu, kao što vidite. Ja ih pakujem u principu ovako, možda će neko dobiti dobru ideju, jer sam i ja više puta pogrešio. Kako da se upakuje magnet dovoljno da se vidi, a opet da bude zaštićen od vlage. Idemo jedno četiri puta. Četiri puta, sve sasvim dovoljno, ostatak sečem. I ostavljam za poslednji magnet. Nakon toga uradim jedno presavijanje ovako, da se i dalje vidi severna strana, i ostatak sečem. Nema potrebe da postoji. Tako da se vidi severna strana, da bi znali gde se nalazi sever, gde se nalazi jug, jer ćemo u eksperimentu, je to jako važno da znamo. I onda kada ovako vidim sever, onda na jugu lepim. Praktično par puta. Idem ovako preko severa da bi se video, da ne bude potpuno skriven. I to je u principu dovoljno. Samo da drži ovu kesu, da ne može voda da uđe. I to je to. Što se samog odabira krompira tiče, pošto je u pitanju eksperiment, potrudio sam se da odaberem bukvalno najbolje primerke. Ovo je druga godina sadnje će biti, dakle ovo je bio semeni i ovo je proklijao deo od onoga što je meni ostalo. Vidite ovde. Ovo bi trebalo izbjegavati, jer ovo je već zaražen krompir. Ali ako bude viška zemlje i viška vremena, posadit ćemo i ovo. Ali u svakom slučaju treba napraviti dobar odabir. I došao je trenutak da se posadi krompir. Dakle, uzao sam tri magneta. Dva će biti okrenuta ka jugu, jedan ka severu. Sadit ću ih, ovdje ću sada posaditi zapravo jedan jug. Evo, stavim ovako magnet na dno i postavit ćemo jedan krompir iznad njega. Svi znate kako se sadi krompir, dakle, izrasline idu ka gore. Ovo je ravno. Krompir treba da bude u zemlji. Ideja je da sad sledeći magnet i sledeći krompir posadim malo dalje, da izbegnem situaciju da je ovde možda bila nešto plodnija ili neplodnija zemlja. Definitivno želim još da isprobam. To je da uzmem u perspektivi i malo jače magnete, dakle da istražujem sa možda još jačim magnetima, što je isto jako važno, jer možda je ovaj magnet slab, ali to ćemo videti za vreme prave sezone od maja, kada budemo sadili paradajz, papriku i ove najukusnije plodove. Ovde negde ću staviti sever ka gore. Tamo smo stavili jug, ovde neka bude
Ovde neka bude sever. Ti jedan lep krompir. Postaviti ga ovako. Na magnet. Staviti ga na magnet. Sad je to malo teško raditi s kamerom u ruci. To je teško raditi s kamerom u ruci, ali ovako. Tačno stoji na magnetu. Tu će biti sever. I obavezno uradite oznake. Dakle, obavezno oznake da znate gde ste. Ja ću staviti ovde. Sever. I ovde ću staviti jug. Još jedan. Malo udaljen od ovog severa. Da bih isprobao da vidim da li i uzajamno možda mogu da daju nekakvu kombinaciju dobitno. Ovo je lepi, neka bude pokusni kunić za jug. I stavimo oznaku. Oznaku ću staviti... Oznaku ću da stavimo ovde jer ovde hodam. A znači da je to ta strana. Tako. I to je to. Prelepo izgleda. A još lepše će biti kad rodi. Kad opet bude puno krompira. Sadite ove godine. Će hrana biti sve skuplja i skuplja. Ako vam se svideo ovaj video, podržite kanal pritiskom na dugme prati, podelite video sa prijateljima i rodbinom, pritisnite zvonce i u padajućem meniju izaberite sve, kako ne bi propustili sledeću objavu. Hvala vam na pažnji i vidimo se uskoro.